2021. godine, a poslednji poziv je bio oko 23:40. Par minuta pre 21, ta drugarica mi je javila da kreće do Kike i ja joj odgovaram da javi šta se dešava. I tu iz priče vidim da je već 22:28 i šaljem 3 upitnika i stiže mi odgovor od nje da se ona upravo uparkirava i kreće ka Kikinoj zgradi. Usplahirena kaže mi joj da zove hitnu, a Jagode ja istog trena zovemo taksi koji kao da je samo na nas čekao. Stan je bio otvoren, tog momenta je sa galerije na kojoj je Kika spavala silazila doktorka i rekla da nema lepa vesti za mene. Pitala se, šta hoćete da kažete? Da ona nije živa? A ona je samo odgovorila da. Kikina drugarica na Kikinom Instagramu stavlja objavu o smrti i taguje sebe. Moje 2 ćerke i ja joj tražimo šifru, a ona nam kaže da ne zna, ali nam posle 4 meseca daje ipak šifru Kikinog Instagram naloga. Minut posle toga dobijem poziv od Kikine drugarice koja mi kaže da ju je upravo zvao inspektor koji je vršio uviđaj, da je kaže kako je stan otpečaćen i da je tražio šifru za ulazak u zgradu. Tada saznajem da je neko dan pre smrti 7. decembra otvorio YouTube kanal sa Kikinim imenom i logom, a da je 9.12. objavio video o njenoj smrti, kao da je neko čekao da Kika umre pa da to